Ako ti je lice sivo, natečeno, sa bubuljicama i bez sjaja, možda je tvoja limfa u zastoju. Kad god je limfa u zastoju, to nije razlog za paniku, nego upravo motivacija da se pokrenemo. Dobro znate da limfa nema svoju pumpu kao srce i mi joj moramo pomoći da se pokreće. Kad god mi podržimo našu limfu u pokretu, ona će nas podržati u detoksikaciji. Pomoći će našoj jetri da se takođe pokrene i da nežnije izbacuje toksine iz našeg organizma. A to će se naravno sve uvek videti na koži lica. Zdravo, dragi moji, i dobrodošle u još jedan novi kratak video. Danas sa vama želim da podelim jednu mini rutinu za limfni sistem. Iako sam vam već ovde na kanalu delila nešto za limfnu drenažu, danas želim da to bude možda malo kraće, ali opet jednako efektno. Ja sam u nekim godinama imala dugo godina, mogu iskreno da kažem, velike ekstremne probleme sa kožom lica. Imala sam ogromne akne, bubuljice, mitisere i baš sam imala nisko samopouzdanje zbog toga. Dakle, jako mi je bilo teško da sa takvim licem idem nekako kroz život. Ja sam koristila tada sve i svašta, razne kremice, išla na razne tretmane lica, ali ništa mi nije pomoglo tako kao svest o limfnom sistemu, svest o tome da sve u meni mora da se kreće kako bih se ja osjećala dobro i dobro izgledala. I ovde ne mislim samo na telesni pokret, nego mislim i na onaj pokret misli i emocija. Tako i vi, drage moje. Ukoliko primetite u bilo kojim godinama da niste dobro, da ne izgledate dobro, molim vas da ispitate svoje stanje i ne okrenete se samo pokretu tela, nego ipak da radite na vašoj celini nežno i lagano. Hajmo mi danas na prostirku. Ja ću upaliti štopericu, dakle na 5 minuta. To će biti sasvim dovoljno da se lepo, evo 5 minuta, ne znam koliko možete da vidite, da se mi zaista pokrenemo, jer bolje išta nego ništa. I hajmo najpre da počnemo iz stojećeg položaja. To mi je uvek vrlo važno da osvestimo, dakle, čitavo telo. Možemo početi sa nežnim kruženjem ramenog dela. Već sam vam pričala da se u tom grudnom delu nalazi i centar limfe. Pa je dobro uvek krenuti odatle. Dakle, ne mora, ali bilo bi dobro. Hajde da dišemo. Zatvori oči. Uzmi udah. I uzmi izdah. Odlično. Pa kružimo malo prema napred. Ništa ne treba da bude napadno, agresivno, nego sve u nekom našem laganom ritmu. Odlično. I onda polako idemo u centar. Super. Ajde sada da počnemo sa podizanjem ruku. Ali dišemo. Idemo. Udah, izdah. Udah, izdah. Nastavi. 4,5 minute. Dobre smo. Hajmo, udah, izdah. Potpuno svesne i prisutne. Odlično. I onda polako idemo u centar, fino. Podignemo nežno desnu ruku i dlan gleda dole kada spuštamo i onda nekoliko puta. Udah, izdah. I udah. I nastavi izdah. Hajde sada leva gore, pa dole. Neka pokret prati dah.
I još 3,5 minute. Dobre smo. I onda polako idemo u centar. Odlično. Oslonimo se na desnu nogu i samo nekoliko puta kružimo levom nogom unazad. Super. I onda polako idemo u centar. Super. I idemo. Desnom nogom kružimo nekoliko krugova unazad i centar. Super. Hajmo sada. Noge su ovako mnogo šire od širine kukova. Idemo nekoliko puta. Desno, levo, savijemo jednu nogu pa drugu. I to ne radimo prebrzo, nego lagano. Odlično. I polako idemo u centar. Obuhvatimo ovako ispod laktova. I idemo. U ovom položaju probamo da podižemo ruke preko glave i da ih spuštamo. Ako nam naravno ovo ne prija, možemo se vratiti centru i stati kao na početku časa. Odlično. I onda lagano u centar. I idemo ponovo. Desno, levo i još 2 minute. Diši i polako idemo do centra. Ponovimo vežbu. Ali dišemo. Ništa bez disanja. I naravno prilagodimo pokret sebi. Ne žurimo. Odlično. I onda lagano probamo još nekoliko puta. Ako želimo ubrzamo. Super. I onda polako idemo u centar. Fino. Idemo stopalo po stopalo. Odlično. Hajmo sada da probamo da idemo na nožne prste. I da podižemo ruke prema gore. Odlično. I polako, još 1 minut do centra. Fino, opusti se. Super. Hajmo sada lagano. Raširimo ruke koliko možemo i onda malo rukama idemo unazad, grudi prema napred, pa zatim savijemo kičmeni stup, pa se izvijemo. I polako. Izdah i udah. Izdah i udah. I još 1 izdah i polako do centra. Probaj da promasiraš ramena, da se opustiš. Super. I evo ga, štoperica odzvonila, mi smo završile. Dakle, probaj sada da promasiraš ramena, da primetiš da li ima više lakoće u telu nakon, evo, samo 5 minuta. Zamislite sada šta bi se dogodilo da posvetite sebi 10 minuta dnevno, kao što to ima recimo u mom online programu za limfu, 7 dana, samo 10 minuta, ili na mojoj platformi časovi od 20 minuta, 30 minuta, 15 minuta. Dakle, samo to zamislite, verujem da znate onda tek kakav bi bio još bolji efekat. A sve u svemu, nadam se da vam je ovo isto takođe prijalo. Dakle, 5 minuta rutine i ono što je najvažnije što uvek učimo, a to je da je pokret jako važan i da pokret uvek menja sve, a stagnacija nikad neće promeniti ništa. Drage moje, hvala vam na gledanju. Ukoliko želite, još uvek možete da poručite moj besplatan vodič za limfu i sve informacije o tome imate u opisu ovog videa. Ukoliko vam možda ne odgovaramo, samo budite strpljive jer zaista ima jako mnogo e-mailova i
uvek ćete dobiti naravno odgovor. Hvala vam još jednom na gledanju, a mi se vidimo u nekom novom videu. Ukoliko imate neka pitanja koje biste želela da postavite, slobodno to učinite ispod ovog videa i ja ću kad god uspem rado da snimim odgovore. I ne zaboravite da se krećete, jer pokret je uvek najveći lek za sve. Ćao!